sve više se priča o veštačkoj inteligenciji. Brojne su aplikacije preko kojih uz unos teksta možete da dobijete odgovor veštačke inteligencije, koji čak mogu da budu u vidu slike ili video sadržaja, i tako ubrzate i poboljšate svoj rad. Ovo polje se razvija velikom brzinom i možemo samo da naslutimo šta nas očekuje u narednim godinama. Novosadski stručnjaci koji se bave veštačkom inteligencijom znaju sve o tome, pa razgovaramo na tu temu sa dizajnerom Stefanom Čelićem. Dobro jutro, dobro nam došli. U poslednje vreme, poslednje godine, dosta se priča o veštačkoj inteligenciji, a u poslednje vreme dosta i vidimo kako se primenjuje. Koliko je u ovom momentu ona korisna? Da, sve se više priča o veštačkoj inteligenciji. Njena primena vremenom postaje sve veća. Znači, bukvalno, to je tehnologija koja se razvija bukvalno svakoga dana i možemo primetiti da je u prethodnih 12 meseci zaista napredovala neverovatnom brzinom. Znači, što se tiče same primene, veštačka inteligencija trenutno funkcioniše na principu komande. Znači, mi uglavnom zadajemo komande u vidu teksta i na osnovu toga, u zavisnosti od aplikacije koju koristimo, ona nama daje odgovore u vidu teksta, slike, videozapisa ili onoga što nam je u tom momentu potrebno. Ali ona se i zahvaljujući unosom tog teksta sama update-uje, upgrade-uje i ide na viši nivo, sama uči. Da, da, naravno. Postoji taj moment u kojoj veštačka inteligencija konstantno upija informacije i sadržaje i svakim, da kažem, upijanjem novog sadržaja, ona stiče neka nova znanja, nove informacije, zbog kojih je kasnije sve bolje i bolje. Sigurno se i u vašoj grani i tekako koristi, naravno, bavite se dizajnom, radite i sa američkim kompanijama, sa Metom, koje sad vodi, naravno, Facebook, Instagram i sve to što, o čemu se aktivno priča. Koliko je kod njih zastupljena veštačka inteligencija, da li više nego kod nas? Da li je to postala svakodnevnica? Pa trenutno je sve veće i veće primjene veštačke inteligencije, pogotovo u stranim kompanijama. I s tog razloga mi imamo taj moment automatizacije gde, na primjer, za neke određene stvari i zadatke više ne trebamo da imamo timove ljudi. Na primjer, nekada je za neki zadatak na projektu bilo potrebno, ne znam, po 50 ljudi, dok sada imamo, na primjer, timove od 5 ljudi koji koriste veštačku inteligenciju kao asistenta. I s tog razloga se ubrzava čitav proces i zapravo potreba za radnom snagom je manja nego ranije. Evo, upravo to hoću da pitam. Da li treba da strahujemo od automatizacije u tom smislu da će biti otpuštanja, odnosno koja radna mesta su možda najugroženija? Ono što je veoma zanimljivo je to što su predviđanja za veštačku inteligenciju uglavnom govorila da će roboti i veštačke inteligencije zameniti neke fizičke poslove, jel, koji su teški i naporni, je da ćemo mi ljudi raditi ono što je kreativno. Ali zapravo u praksi se desilo sasvim obrnuto. Znači, imamo obrnuti scenarij gde su zapravo kreativni poslovi na najvećem udaru. Evo, konkretno, ja se bavim dizajnom i sad kad pričamo o samom dizajnu, ljudima je to pomalo apstraktan pojam i ne mogu da shvate širinu te oblasti. Jer mi moramo da shvatimo da je sve oko nas dizajn. Znači, imamo dizajn odeće, dizajn nekog proizvoda, dizajn interijera. Naprimjer, gledalci koji posmatruju ovo na televizorima, gledaju na televizorima koji su dizajnirani. Znači, apsolutno je sve oko nas dizajn. I poenta u tome što smo mi kao ljudi do skoro bili jedini koji zaista mogu da se bave tim kreativnim poslom i na taj način da oblikujemo realnost u kojoj živimo, ali od skoro taj posao može da radi veštačka inteligencija. Kad pričamo o realnosti u kojoj živimo, evo da pročitam jednu vest od pre par dana. U fabrici za sortiranje povrća u Južnoj Koreji jedan radnik je doživeo stravičnu sudbinu. Dok je obavljao rutinsku proveru robota koji je bio zadužen za pakovanje paprika, robot ga je pogrešno identifikovao kao kutiju sa povrćem. Robot je zgrabio radnika svojom metalnom rukom i bacio ga na pokretnu traku gde su ga drugi roboti izgnječili i iseckali. Koliko treba da strahujemo od ovakvih vesti? Da. Pa, u današnje vreme se mnogo toga zapravo naziva veštačkom inteligencijom, dok je zapravo u većini slučajeva to samo kompjuterski program koji funkcioniše na principu jednog određenog algoritma i taj algoritam prepoznaje određene stvari i na osnovu toga donosi odluke. I naravno, tokom tog procesa može doći do grešaka. Naravno, kao što i ljudi prave greške, mogu i, nažalost, i ti kompjuterski programi nekada da
donesu pogrešnu odluku ili da naprave grešku, ali svaki put kad se to desi, timovi stručnjaka pokušavaju da shvate uzrok toga, da shvate zbog čega se tačno to desilo i onda naravno rade na tome da se te stvari ne bi ponavljale. Spomenuli smo malo pre kako veštačka inteligencija preuzela kreativnost i da u tom delu se i takako dobro pokazala. Zato moram da vas pitam za primer koji je sada i takako aktuelan. Beatlesi su objavili poslednju pesmu. Iskoristili su glas Johna Lennona, originalni, očistili kompletno od šuma i zahvaljujući veštačkoj inteligenciji uradili su novu pesmu s kojom su evo sada na top listama u Engleskoj Americi u samom vrhu. Da, isto tako, album Oasis je napravljen novo samo zahvaljujući veštačkoj inteligenciji. Da li možemo da strahujemo za to da veštačka inteligencija, ako već nije, da bude kreativnija od čoveka i tu zanemarimo naravno sve ovo što su ljudi stvarali i da li će biti kreativniji od ljudi jednostavno u budućnosti? Mislim da veštačka inteligencija sama po sebi ne može biti kreativnija od ljudi zato što ona u svojoj suštini nema momenat kreativnosti. Ona ima momenat u koji prepoznaje određene tekstove, određene pesme, određene glasove, slike ili šta već i na osnovu toga filtrira informacije i onda daje neke nove odgovore na osnovu filtriranja postojećih podataka. Dok, na primjer, mi ljudi imamo tu sposobnost da iz ničega stvorimo nešto. Znači, njoj je zapravo potrebna naša kreativnost da bi ona nju, da kažemo, editovala ili usmeravala u nekom drugom pravcu. Evo i u našoj branši, sećam se jedne emisije na javnom servisu, hologram, kao tu je čoveka, zapravo je negde u belom svetu, pa evo, dođuh na ideju, možda neki hologram ili neka veštačka inteligencija, Dragan i Ivana sede u studiju, zapravo spavaju kod kuće. Da li je to realno? Moguće je tako nešto. Realno je tako nešto. Mislim, već sa današnjom tehnologijom da to može da se izvede. Bez ikakvog problema. Da. I takako zanimljiva tema i zato moramo da najavimo šta na FTN-u planirate tim povodom kako bi sve zainteresovane mogli da pozovemo da dođu. Da, ovog četvrtka treba da držim veliku prezentaciju na Fakultetu tehničkih nauka u Novom Sadu i tu ću pričati o uticaju veštačke inteligencije na današnje poslove i o tome kako mi to sve možemo krenuti u svoju korist, naravno. Zato što imamo taj moment gde je trošak same produkcije drastično opao. Naprimjer, ja sam radio na hollywoodskim projektima u koje se ulagalo po 200-300 miliona dolara da bi se zaposlili svi kreativni ljudi koji bi uradili određene poslove. I naravno, ti projekti su zarađivali stotine miliona, neka čak i milijarde. I sada mislim da mi imamo, da kažem, istorijsku priliku da zapravo mi ovde na našim prostorima okrenemo to sve u svoju korist i da uz pomoć veštačke inteligencije mi radimo na svojim projektima koji će u budućnosti biti jako, jako profitabilni. I ovaj skup je otvoren za sve zainteresovane ili je više namenjen stručnoj javnosti, kako je zamišljeno? Otvoreno je naravno za sve koji su zainteresovani, ulaz će biti slobodan. I da kažem, prezentacija će se održati na FTN-u svečanoj sali i počinje u 12 časova. Da. Još da vas pitam, programeri se pribojavaju za svoje poslove u poslednje vreme. Da li mogu da prebrode ovu situaciju? Da li će biti dalje potreba za ovolikim brojem programera kao što imamo? Moje predviđanje je da neće biti. Naravno, bit će potrebe za tim poslom, ali ne u meri kao do sada, zbog toga što se sve jako, jako filtrira. Znači, to je ono što sam spomenuo i na početku intervjua. Znači, imat ćemo timove koji su eksperti, ima ih mnogo manje, koriste veštačku inteligenciju kao asistenta i oni će biti mnogo produktivniji i radit će više stvari nego, da kažem, tim od 50 početnika. Da. Dobro, hvala, vidjet ćemo kako će sve to odmicati. A svakako pozivamo sve u četvrtak da dođe na FTN. Hvala.